Dobra, aj bacim koju da pobedimo, I ovaj jebote. video sad kako se igra, pošalj Paladinu, molim te da nauči i on više jednom igrat ovoga levija. KOX. Znači, skinuo ti sve točkove i on igra jedini levija na 6 točkova. Ne znam, on svaki put nešto prebuđe. Svaki put olakša build. Ali ima dobre ideje. Ima, stvarno ima dobre ideje. Još samo isprovesti u praksu, ej! Dobro, ovaj... Ajmo mi tata na ho ruk, pusti ti taktike tu. Ajmo grtaljka smrti, brđanin tu na profilu, vatra, idemo, pun gas, idemo samo. Ajmo. Ja šta čekati, ovi imaju zajedno 40.000 HP-a, ali brđanin je tu. Ma ja idem pun gas na njih, brate, ja to razgrtam. Ajmo, loser, brđan, loser, propušćeš najbolji dio, kad brđanin ide uzbrda. Ho ruk. Samo brđanin ide uzbrda, gledaj ga. Jako advento kitchen. Idu skroz desno. Moram ti priznat da najbolje te farbe to slađe. Nemoj sam. Jer imaju dogove, šta su ovi kokovi? Nemam pojma. Ne, kocke mrtve. Svi su tamo se stisli. Evo ih ovdje u jami. Nemoj ulaziti, nemoj ulaziti. Aktivirali su grifona, evo ih ovdje. Dobio je 1000, taj gore dobio 1000. Nemoj sam. Neka zuju, učeš u njih sam, gotov si. Neću. Krzat će te ova kocka jedna debela. Evo levija. Krzat će te debela bird. Levi iza, zujo. Aha, iza, dobro je. Kako dobro, ubi nas ko mačiće. Nema veze, nek tu ubije. Dobio stupiš. Pozdrav za debelu birdu. Sad će tebe skrcat isto, jebem te blesao s njim skarpunom, e. Meni je porko bio došao. Neće, izvuko se. Ajmo na horuk, zujko. 3, 4, 7, horuk. Tako je tata. Ovaj video će završiti na YouTube-u za Paladina, Milog i Tunu, najgora 4 igrača. Najgora ikad. Ja ne znam šta vas tu čudi, brate, jednog njihovog sam polupao, brate, i to je to. Kak sam ja još živ. A gdje je ovo još jedan? Tu je pork. Ovo je meda ubio, jebota. Dajte, može na ovu ruku ufati. Joj. Nemoj mu se približavati. Vozi u kap njihov ovako ništa. Vozi uprvi u kap, da, brzo. Ne. On te sad čeka, namjerno te navodi. Ajde lijepo ti u kap, pa on mora tebi doći, još mu iskepaš jedinicu. Dobro, šta imamo od oružja? Breaker. I destruktor. I horu. Breaker, destruktor i imaš taj radijator. I radijator. I radijator ima, da, to je najbitnije, to je radijator ima. Nemoj, samo se vozaj tata, pa kad on dođe ti pogasuješ. Gledajmo mi jer on neće, gledajte svi kad će doći jer on neće skužit. Kad skepaš jedinicu, beži. Ajde, kepaj se brže, jebote, kep. Evo da dolazi zujko, ben se čini, aj majko draga. Nemoj, slučajno da... Iskepače, bježi. Horu, kajmo. Beži zujko, jajca i krompira. Nemoj, molim te, tu da zapećeš, aj, jajca i krompira. Beži zujko, jajca i krompira. Nemoj da mi popoj dok ja bežim i pevam. Ne mogu, tomo, bjež da mi stignu. Daj na čentija voziš, ajmo. Brum, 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 ding, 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 opa. Nemoj, molim te, rotirati. Ne, tu su. Gledaj, debila, debila. I ružan ili se samo tako pravi? Ne. Gledaj glupana majke, znači ne mogu više. U ovaj veliki hangar on je udario, onaj. Pa matem, onaj pavijan iz zoološkog vrta bi bolje odigrao na to godinu. Čuti to sad! Jebote, pavijan! Znam da će ide srećom build, ide brzo mnogo. Ajmo ja, evo ubiti ga. Evo uviše, gledaj. Ovo je moglo kobno biti. A majko milama, zapeđu taj Borić u vražiju materi, koga za sad tu. Jebate, Borić dala guzo nego kiti na buildu. Jel ti skinuo, joj skinuo moj booster, ne moram ni bježat više. A gledaj kako ide brzo build. E, ali zvaneš da mi build ide 120 na sad. Ma kako da ne, ali ako ti je šta upala taj balon... Stisni jedinicu, stisni jedinicu. Čega desno tamo, Zujo, tu. Tu je negdje, ne, tu. Jedinicu stisni. Vidi ga. Sad je krenuo, vidiš ga tu. Aha, eno ga tamo, otišao je ka našem kepu, vidio sam. Kukaj, fabrike je bi... Ne, ove fabrike, kurac, ovo, kako se zove. Samo da mu uđem u kep da ga nerviram.
Jajca i krumpira. Majko mila, znači ja sam... Stani na brdo da vidimo di je, jer ako dođe blizu ti ćeš zapeti i gotovo. Ma gotovi, ono na kode na brdo, od njega niš ne ja. E sad bjež, ne ja, ne ja više šta u kapu bit, bjež bolan tu da, sad eto ga dolazi. Evo gore na brdu je tu. Bežimo! Nemoj tu da, presjećete te. Jaj, ode opet u onu usku tamo ono grlo, jaj, majko draga. Rastelt! Rastel, smrti, pali sve, iđi, sve tipke, da vidim, sve tipke. Pa studi ima onaj vagon, nemoj u njega zapet. Bježi od njega u vražju materiju. I desno, i desno, i desno. Stelt još. Evo još. Pusi levi, pusi levi mi napisao. Evo, kurčina. Da, ljud, šta mi radi. Bakom 42 pojena, nemoj me blamiraš. Nemoj sad. Pozdrav za sve moje fanove koji su gledali ovaj pote smrti. Ali vrate, on je onaj hangar, nolki najveći objekt ude na map udario. Znači... Uspanićili ste me, guza, krenuo, vidite ti znači te uspaniš, ti ide na tebe, ti pokupi one porkupine, pristo popcorn. Pusi levi, brate, a ja ih otresu sve. Tako je to ta. Pa ljubomor na tebe. On će meni pusi, brate, oni pobegli, ostavili onog samog jednika, a moj levi ga uvatio harpunom, samo ga dođu ovako ja, da ti šakne. Ja sam više uzeo sa tebom urana, za 10 minuta nek paladnom za 2 sata igranje, tako da sad ako izgubimo nije bitno. Nema gubljenja sam. Da vidu opet lijevo, pimpeki. Ovi lijevo idu zujo, ovi lijevo idu zujo. U ne, evo ga levi na mene. A normalno, ja idem u reaper samo da znate. Sipaj guzo. Nem, ti si baš zapeo tudi. Ne, o majko draga božja. Evo levi ide. Sajte ga, ganovi mi ne pucaju. Jo, levi da. Dobio dobro. Levi se prevrnu, o, umalo. Gledaj ovo. Ja nemam ništa. Kako nemaš ništa, brate? I levi, ovo. Beži, beži, beži. Tanak je levi unutra, loser. Imamo ih kažem i dođu. Pa da, ali kažem, nemoj ići dole, Zuj. Ba nemaš potrebe ići dole. Ne, nisam teo, nego su oni krenuli na mene. Zato što si sišao dole, boga, ne ubio Blen, to je jedan. Ja sam išao da vidim šta rade. A jebim, majko, pa ja ne razumijem, mater, ja ne razumijem stvarno. Uzet ću drugi build autobus da ne mogu da siđem. A uzmi šta god, nemoj ić među njih, bolan. Viš da ove kocki mi više HP nek tvoj levi, bo gdje ćeš Blento? Nisam Blento. Samo sam otišao da ih namignem. A majko. Kaže, oni su došli na mene, on se spustio. Rekao si, nema veze ako izgubimo, šta se žališ, sam si rekao da izgubimo. A da, evo, zaboravio sam. Zaboravio, izvin. Ništa, izvini, nisam te prepoznao. Jo, vidi protiv koga igramo, protiv Pičko. Trigger. Šta? Tuksat. Nubrks. Kaki ovodni invalidi neki, o, majko mi. Nemoj ti prozivati ljude, molim te. Ne, znači, ja sramota me, nikoga. Kad ti nekom kažeš Tupson, ja uzem i oči propast to sramote. Ja odu u kep njihov. Joj. Još moj porka rasoli, pazi ide levi, pazi, beži sad, pun gas, ča. Tu na hilu nešto. Gotovi on. Evo levi, iz steltu je ide. Prečer, jedan gun manje, udrio u kocku. Kod zujke. Zuj, bježi vamo, tata. Nek te sada, ne moraš. To otišao. Nemojte kocke. Levi ide pas, lijevo. Pas, nemoj stat, ide levi. Nemoj stat. Ide levi, evo ga. Nema kocka ništa, beži Zujo. Ajmo sad svi na levija. Pajkanac smrti! Svi ko jedan. Pajkanac smrti! Svi ko jedan. Pajkanac smrti! Pajkanac smrti, uvatio me harpunom, ali puši se kao licna. Jedan stup. Kako igraš ovo igra? Kiselina, pojela ga kiselina.